zamolim da održi pozdravni govor i da odu. Znači, saradnja između Budimpeštanskog vodovoda i vodovoda Subotica traje već jedno vrijeme. Saradnja je definisana na 14 mjeseci. Mi smo sad na jednoj tačci tih 14 mjeseci, gdje se u Subotici organizuje jedna konferencija gdje će Subotički vodovod predstaviti u suštini kompaniju, firmu, isto tako i Budimpeštanski vodovod svoje djelatnosti i čime se bave, jer suština naše saradnje je tehnička, tehničkog karaktera. U suštini preko Evropske unije, takozvane UN Habitat, mi smo dobili saradnju sa jednim vrhunskim vodovodom iz Europske unije, a dodijeljena nam je Budimpeštanski vodovod. I kroz 14 mjeseci mi imamo zajedničku saradnju što se tiče i poslovanja i tehničke karakteristike i njihovih i naših usluga. I ovo je jedna tačka gdje u suštini oni prezentuju i vodovod Subotica i vodovod Budimpešta prezentuju svoje kompanije. Ako sad govorimo o tehničkim karakteristikama, znači Budimpeštanski vodovod je nekoliko puta bio u Subotici sa tehničkom ekipom i ukazali su njihove metodike rada što se tiče otkrivanja, na primjer, gubitaka na mreži, način poslovanja, organizacija, svi oni poslovi koji su zajednički, jer u suštini dva vodovoda su otprilike istog karaktera, jedino dimenzije su, naravno, Budimpeštanskog vodovoda mnogo, mnogo veće. Ako sad računam neku grubu računicu, oni su otprilike 10 ili možda i 12 puta veći od nas i naravno uslovi i finansijska sredstva su mnogo, mnogo bolja nego naša, ali ne radi se uvek o finansijskom aspektu, nego o metodiki rada. I u suštini, kroz ovih, tako da kažem, obuka, mi u suštini učimo i razmenjujemo iskustva, jer u suštini i mi naša iskustva pokazujemo njima da kod nas, kako mi radimo iste te stvari kao što oni rade na nekim mnogo, mnogo skupljim uređajima, ako u suštini ne postoji finansijski način, onda postoje i jeftinija sredstva da se isti taj posao završi. Samo pitanje je onda eventualno nekih drugih izvora, ako nemate finansijske izvore, da se isti taj posao odradi. Hát is első éve kezdtük el a projektet, másfél éves együttműködést tervezünk elsőre, de nyitottak vagyunk a hosszabbításra is. Nagyon fontos az, hogy egy meglehetős táj, és szinte az egész vízmű működését lefedő együttműködésről beszélünk, kezdve akár a terepmunka, csőhálózati térképek, szivárgáskeresés, nem számlázott víz, illegális bekötéseknek a felderítése. Ezen túlmenően egészen a háttér irattári anyagok rendszerezése, adatkezelés, adatmenedzsment, ezen túlmenően akár az úgynevezett speciális esetek kezelése, mint egy nagy özönvízszerű esőzésnél, hogy az miként dolgozunk. Ennek természetesen van olyan műszaki háttér segítségnyújtás része is. Nekünk is ez a budapesti vízműveknek jó egy ilyen típusú együttműködés. Könnyen belátható, hogyha valami olyan nagyon-nagyon rendkívüli esemény történik, akik azt egyedül sosem tudja egy vízmű megoldani, akkor egymás segítségére sértünk, mert mi nyilván szívesen segítünk egy ilyen esetben Szabadkának, és nyilván szívesen veszük a segítségét Szabadkának is, ha mi kerülünk ilyen típusú bajba. De egészen a menedzsment és a dolgozók képzéséig, itt nagyon fontos azt tudni, hogy ez egy beszélgetés alapú, és egy kölcsönös együttműködésen alapuló projekt és munka, amit kért Szabadka, és ami nekünk is ez passzolt, azokban a témákban dolgozunk együtt. Az elmúlt bőfél év tapasztalata alapján a
azt mondom, hogy jó emberi és kollégális kapcsolatok alakultak ki a két cég között. Danas će biti znači tema kontrola kvaliteta iz aspekta integralnog sistema u Subotici, javno komunalno preduzeće vodovodi Subotica. Na ovom temi, na ovom izlaganju ćemo pokazati šta su naša iskustva u vezi uvođenja ISO standarda u jednom javnom komunalnom preduzeću aspekta vodovoda ili vodoprivrede i šta su nam one neke rutine koje smo dobili u implementaciji jednog menadžment sistema. Cilj nam je da kažemo da oko naših argumenta i egzaminata za PEJAT pokažemo koje vrsta potrebe za uvođenje ISO standarda 9141-8811. Generalno višegodišnje iskustva su nam takva da u preduzeću imamo veće kontrolinga. Naravno, pored kontrolinga, takvi pokazatelji možemo pokazati svoje uspošnosti i naravno sve u cilju naših potrošača. Poštovane dame i gospodo, gradonačelnika grada Subotice i moje lično ime, pozdravljam vas na današnjoj izuzetno važnoj konferenciji na kojoj će se javnost Subotice upoznati, odnosno javnosti Subotice biti predstavljen pilot projekat partnerstva operatera voda gradskog vodovoda Budimpešte i subotičkog javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Cilj ove konferencije je da se putem razmene dobrih i dokazanih iskustava u praksi između razvijenih i vodovoda u tranziciji u saradnji sa gradskim vlastima poboljšaju uslovi života stanovništva. Iskustva budimpeštarskog vodovoda su značajna i sigurna sam da će nam biti više nego korisna u daljem razvijanju subotičkog vodovoda. Na kraju bih se zahvalila svima koji prisustvuju u ovoj konferenciji i želim vam uspešan rad. To se nema finjana. Hvala.